Vi gledate Krokija? Pretplata na kanal je besplatna kao komentari i lajkovi. Pozdrav dragi ljudi, evo subota je. Danas nam je nivo ide pita Tikvenica, Tikva iz Brčkog od sestre i zeta. Moram reći i zeta jer ona će mi se možda zet na ljut. Manje sam ga spominjao u videu nego sestru, tako da onaj da se ne naljuti. E, i plus ona jedna tepsija, ova, pošto je manja ova tikva, tikvenica će biti i jedna tepsija ide krompiruša. Eto, ostanem do kraja videa. A i više je potkuhala ovog tijesta, tako da da iskoristimo, vikend je poveći se. Evo vidite koja je lopta u pitanju, previše. E, moj zadatak je da je izrežem, a neću ja guliti, on će se oguliti, tako da ja idem montirati video, drugi video, ne ovaj. Vidimo se kasnije. Mlada je, tako da će se lako guliti. Moram paziti na ovaj nož, ovdje se prošli put porezao. Tako da. Evo se došlo do promjene plana, supruga otišla da čisti dole hauster, ono što sam neki dan lijepio ja one ploče granitne, to da očisti i da skloni odolo ono što treba da baci, a ja moram, znači da im pripremim ovo, da oni mogu posle ovo da izrendaju. Eto. Evo supruga jutro uz kavu ove jabuke ogulila iz naše bašće. Evo koliko se baca toga, čeć. Truhnu onaj, padaju i truhnu i onda će ovo iskoristiti za pita jabukovača. E, idemo dalje rad. To su te jabuke zlatni delišes. One opadaju, ne znam zbog čega. Kažu stari da nemaju dovoljno vlažnosti, nemaju dovoljno vode. Nije bilo kiša odavno, skoro mjesec dana. I ja i zaljevam, ali one opet opadaju. Da li to tako mora, ne znam, pišite u komentaru. A evo već su počeli da zriju, slatke su, ali padaju nešto, ne znam sam, i truhnu. I ovako i koristimo, znači, ogulimo i onaj stavimo, operemo i stavimo i u kesu, zamrzivač, pa onda kad nam po potrebi treba pravimo pitu ili neki drugi kolač, pitu od jabuka ili neki drugi kolač. A ovo je neka domaća sorta, drugačija, ne znam kako se zove. Eto, idemo tamo dalje rad, da nastavimo sa onom tikvom. Evo, samo za ovaj najmanji nož. Tako da on je oštr. Kažem, nije ona stara tikva, tako da lakše ide. Onaj. Nismo odavno onaj snimali kako kuhamo, neko je tražio, pa smo gledali da nešto bude drugačije nego onaj prije što smo snimali. Eto, neki dan sam ja htio da snimam, nego nisu mi dali. Onaj, nije bilo sve po jusu. Pita od, ne zapravo, baklava, ja stvarno bilo. Tako da, ja, mi smo već pojeli, super je ispalo sa orasima. Eto, ovo ćemo sad, hoćemo blendati taj krompir. Izblendamo krompir u novoj, sad ćemo pokazati. Smo kupili, to vam nismo neki dan snimali. Novu tavu, ručku, onda rezač za krastavice i mrkvu. Ona što guli, kako to kaže rezač, jel? I jedan blender za krompir. Šta još može raditi, ne znam, tako da to ćemo sad snimiti. Nisam uspio to da vam snimim. Vi gledate Krokija? Pretplata na kanal je besplatna kao komentari i lajkovi. Evo brzo ide skroz. Onaj. Vidimo se kasnije u videu. Vidi skroz mlada tikva. Evo dva opta se ovo potkuhalo, krompir je oguljen. Ja mislim da će to moći biti dovoljno za jednu jufku. Ovo ću kasnije ja baciti u bašće. E sad da li vidite vi što ja radim ovdje? Znači ovako radim. Meni poslije onog bureka
što bi rekli ovi ostali susjedi, sa mesom, bureka s mesom, onaj, tikvence, znači ono najljepša. Pa onda posle možda onaj krompiruša, pa onda pita s kupusom, jeste li kad jeli pitu s kupusom? Joj, to je rahmetli majka znala napraviti, supruga to ne voli, pa ne pravi. Ili sa prasom, na primjer. Prasom ne pamti kad sam jeo pitu s prasom. To ti je onaj poriluk, što bi rekli, ono drugačko. Eto, to su te kockice famozne. Malo sam zadiho išao da otvorim plastenik, onaj vruće, haos. Sati je negdje oko 5 do 1. Tako da, otvorio sam sa strana onaj, jednu stranu, drugu nisam, tako da je 100 stepeni. Sinuo sam zaljevu u 10 sati, kad malo popusti onaj sparina, onda se zaljeva, tako da ne bude šok, hladna voda, a vruća zemlja i vruće biljke. Neko zaljeva ujutru, ja zaljevam većinom ujutru, ali rekao onaj da ujutru malo duže ospavam, tako da, eto, to je to. Zato sam sinu zalio i prebrinuo. Kaže, malo je ono kad se zaljeva iz onoga bureta, kap po kap, ono je baš malo iz velike sparine. Ono je tako da, veliko jako je sunce. I biljkama treba dosta, pogotovo ona paprika. Ona, evo, baš sam gledao da im koliko sestre što ima oni pčela, jutro gledam, nema nešto, ne znam sam šta je to. I tamo imamo na posio sam, ostale su žive samo dvije one vriježi, kao se to kaže, dva stabla, dvije biljke, tikava, oni tikvica, kao što je ova tikvica koja već sad, što mu je malo dugačke. Međutim, cvjeta, a nijedna nije zavila. Tačno se vidi da nema pčela i bumbara da je opraši. E sad neko je komentaricu u nekom videu, gledao sam to nekom da onaj uzme se onaj pa se rukama kao dodirnu ti cvatovi od paradajza ili od nečega, od krastavica i to i na taj način kao ti sam to oprašiš. E sad šta tu kako, ne znam da li taj polen, da li šta treba dirati. Ovako, ne zamjerite mi, onaj, naupadne mi nekad nešto kad radim, da snimam nešto drugo i da u tom drugom dijelu pričam rečem o drugom, tako da sve je stvar onoga navike, vremena i eto je to. E, da se pohvalimo za onaj video u Olovu, eno vidjeli ste komentar od vlasnika i plus mi je pisao privatnim porukama. Zahvaljuje se onaj, poziva nas da ponovo dođemo i onaj, kaže, nadamo se da ste uživali. Onaj, vidim da ste uživali u videu i tako da. Drago mi je ovako kad uradim te pozitivne priče, ljudi koji rade, koji ulažu u posao i tako. Koji se zalažu da budu na nivou. Idemo dalje. Šta mi neki mrav voda po glavi? Iritira me. Evo, nema još puno ovoga. I onda neću sve snimat, kad završimo, onda ćemo se vidjeti. Evo, ja sam završio sve. Uradio se nema više. Tako da, idem tamo odnijet, neka oni to prave. Kaže supruga da je još malo trebao krompira, pa smo još malo narezali. Gulne narezali. I ovo smo kupili novo, jer nam se onaj crni pokvario. Nije mogo da funkcioniše. Tako da, svašta sam nešto kupila. Kasnije ću pokazati taj mikser za ovaj blender, za ovaj krompir.
14, 20. Šta da? Stavori za brašno. Sol. Znači stavila sam jedno jaje u tikvu i sad ide kaška soli. Kape vam kaška. Da sam dobro izvekao kockice. Super. Jaje se stavlja da pokuti. Može. Ja sol kutiti. Sol ispusti da sam pokuti. Mlada. Pa nije spustiti, će ispustiti, ali jaje pokuti. Biber, ne ide. Ma ne. Ja, biber ide u krompir. Da. Koliko treba supa da kuća? 6 minuta. 5. To je ovo svjetsko. Nije lego fino ova diktu, vidiš ovo tu. Možda nisam skriv. Nije. Nije fino lego. Nije fino lego. Možda, da li sam ga pravilno stala, ja pomenem. Vada jes. Nije tu fino lego. Ovdje nije fino lego, a ovamo jes. Vidiš, naopak sam krenula. Ovo to. Moram taj žlijer. Ne može ovako. Ne može, kontra. Da, možda ovako ide. Da vidim. Mislim, ipak ide kontra. Čekaj, da vidim. Možda ide ovako, ali vidit ću. Ovako. Da vidimo čovjek, moći ovo. Baš si manje kaće. Ja. Ali pa vidiš, ostale su neke čitave. Ja. A luk je ostao čitav. Ne, ne vidi, bit će ljepša. Ma ja.
znam šta ćemo. Ovaj put ćemo malo. Možda ćemo, možda bi trebali onaj... Manje. Manje ove kocke staviti. Možda manje kocke. Da se lakše... A nije krupno. Pa nije. Sad ćemo ovdje biti tako. Dosta će biti. E, ovo još jedno. E, sad ćemo kraće pokušati da vidimo ja. Sad. Izbačem jedno. Da ne bude kašasto. Možda bi trebalo... Nije fino, nije fino, nije fino, fino ligo, nije centar. Ma, hajde pogledajte. Dvojka je jača, jel' tako? Ja. Evo. Da stavimo i... Pravi se kaš. Na veselje. Ovdje je vako kako da ja ribam to. Dvojka je brzo. Ja. Ono, ako je baš krupno, izbacimo. Izbacit ćemo to pa mjesto. Da ne bude baš sve kašasto. Možda bi trebalo ovo malo... Ovo ćemo sad manje stati da vidim kako će sad ići. Samo ćemo ovo staviti, neću više. Pa vidi je brzo, evo već gotovo. Znači manje. Dok mi skontamo ovo. Ja, koliko je to jako. Biće ovo okej. Okay. Evo ti se. Znači, nemoj na dvorku samo kraj podatku. Ne piše nigdje snaga. Možda tamo na kutiji. Aj vidi ovo dobro. Lako se montira, lako se pere, evo ga ovdje. Ovo je kao, jeste neki Rosvajd. Made in, šta piše ovo? Metal mak. Nešto piše. I kad sam ja dihtungovao krenuo lijepo, onda je fino legao i sve fino radi. Znači, ovo možeš pratiti mašine, ili tako? Ajde. Prva, druga i... I ovo je najvratnije da je tečni. Prva, druga i ovdje je tečno. Ovdje je tečno nešto. Vidi, pokazuje neki tanji šerp. Frekvenca ide na... Dole ide na impuls, na zvijezdu. Na pečenje, ću malo pomasit, malo sam neći puno. Bi malo. Poslije puterom i mlijekom je pomasta, na volika sam mlijekom. Zalio stvar. Koliko stepeni? Isto koji prije. Moja, ona najjače, 210. Super, gotova. Stavio peršun? Jesam. Stavio sam peršun, okay. Malo. Ona iz prodavnice u kese. Bimal, ulje, peršun, septim, koliko soli? Jedna kaška srednja soli ja. I biber. E, znači biber ide ovdje. Pa stavim sad pa ćemo sljedeći put. Sad ću ja, mislim, imati sladiti. Čekaj da vrati ovaj peršun. Tu. Gdje je malo više bibera, pokrša je tako, ona vodi bibera. Tu ne ide luk, jel? Jedna placa luka, to si izmijel zajedno si izmijel. A, jesu, bravo si, ja dobro. Eto, to je to. Zovo. Sad ćemo to promiješati. Pa ćemo staviti malo, malo ću staviti. Samo apzit ću dodati. Vegan je. Malo ću dodati, aromi, neću. Neko to stavlja, ja ne stavljam, ali eto, stavila se nešto minimalno. Ni tamo, ni vano. Nadam se, znači.
čujete da je napijena pa mora raditi. Čujete, ti si smutila kolo, je li tako, da pokupi na plotu? Ti pušno kolo, to je to, gotovo. A možeš ti još kolo? Napoj, jel? Pa neki još malo radi, neki zvuči. Evo, ovo je krampirač. Znači... Jes, tanka je, prozirna. Da se dole sve stoljno vidi kako je prozirna. Je krupno, nije? Ma, super. Budi negdje malo i klopušti. Pa tako to, vidiš. Malo je kaša spolnaka, šta? Super. Ba ja, ispašće ko da si ga... Ko da je, ona kuham, pa da je... E, sad očite. Ajde, prekinim, ali da ću me nešto ti biti. Evo da nastavimo dalje snimanje. Idemo snimut se. Eto je to. Uf, što će biti napilovano čar? To manje mogu. Jel je? Ajde. Tak. Malo krupnije. Eto. Ove krupnije ću malo na ruke. Uspud da vam snimimo i ona, evo dira dole jufka. Vikend. Ne dira, ali samo što... Vikend, vrijeme za pite. Sad novo radno mjesto, novo radno vrijeme i to je to. I usput da vam onaj, pokažemo secko koje smo kupili i tako. Ili blender, kako se kaže? Secko. Pa to blender, secko. Secko, Maja. A kako god ću. Evo, ono krupnika. Da ne uključujemo tamo. Jufka mi je ovaj... Toplo je vrijeme. Nije, nego... Stajala, stajala previše. Nije velika mi jufka. Aha, kao kugla, bio. Kao kugla, aha, pa ja. Bilo pa on ti je bilo dovo, tri na napis. Aha, pa četiri ja. Mogla sam odama. Ma meni je vresko toliko zavijat, uvijat. Ej, i stoljna gore, i gleda lako, lako, a nije. Uf, koliko je debilo. Jes je napilovala. Evo je konaj. Ko piton. A dobro, ovo više je zrak. Čiste su mi ruke. Tu je sve zrak. Evo je ovaj zrak, pravo. Evo niš. Ja, jes tanka će. Jes je spraksala herka, ljumka zavije. Aha, to nešto niti je zavijena, niti je... Ovo ćemo sad ovako, niti linije. To što je tepsija. Ono. Aha. Takva, kakva je. Ovo će nam moći tri dana biti ovako. Ti još ćemo ovu staviti. Što ćeš da ovdje ovako staviti? Moja stavi, hajde. Nek se skupi. Žela sam možeš uzeti. Valja se, znaći. Eto ga. Što s ovim? I tu ćemo negdje ubaliti. Eto ga. Nema če? A? Nema če? Ja. Pa značimo mi mjesto. Ja. Pa ja nema smisla treća tepsija da ide. Ma ne mogu više tepsija da pravim šta ti. Evo, ćemo baliti ovdje. Vid, ma nema to, nema da fali. Moja. Eto. Ništa je nefali. Samo opšteno. Mi u Bosni kad je samo opšteno. Samo malo deblja. Mi u Bosni samo... Ovo će ovdje stres tamo kod prozor. Ma hoćemo neka sad malo... Malo. Ponovo bi malo, aha, gore. Malo ćemo stavljaš ulje. Ova krompiruša, ona se zaljeva s vodom i ovaj puterom, a tikvenca sa mlijekom i puterom. Malo sola. Slatkim mlijekom. Jeste. Eto, dragi gledalci, da li će vam snimiti kasnije onaj, kad budemo jeli ovo ono, ne znam, ne znam, ne vrijem, sprema se. Pozdravi svako, dobro, baci like, baci subscribe, stavi, klikni na pretplatu, zaprati naš rad, mene i ekipe i vidimo se u narednom videu. Pozdrav još jednom.
uživajte u životu. Je dravina bila. E, ovdje sam stavila čašu mlijeka, 200 mg mlijeka, jednu punu kašku veliku butera i srednju kašticu sol. E, to je propječalo. To je zaljeno za pitu. Toplote. E, dobro, spremno se. Spremno. Tako je, da, lijepo. Njam, njam. Uglavnom. Jer sam dosko volio je vladi. A šta je meni dva jaja u liči, je ovo Tarzan. Smaš. Sada još malo mesa. Još 5 minuta sam. Ja sam za upije. Jeste upije. To? Samo još 5 minuta. Para. To vidi, što toči, još toči. Spremna? Da. Ko ćeš ti? Tek vencu. Pošto je gotovo. Eto. To je gotovo. Još jednom pozdrav od mene i ove ekipe. Gledajte nas. Uvatno. Komentarište. Da, ćemo samo stav dajem. Da se omeči. Ja. Omekšem. Ja. Eto. Pozdrav svako dobro još jednom. Hvala.